svakoga dana Miru Nikitović put do radnog mesta na visini vodi uz strme stepenice. Malena kabina i posao u kranu kojim se prebacuju teške rolne aluminijuma obično je bio rezervisan za muškarce. Ona je pre 9 godina odlučila da je bolje raditi na visini nego biti bez posla. Mira Nikitović kaže da na kranu čovek ne sme da zakaže, ali mašina se ponekad pokvari i otme kontroli. I tog momenta potrebno je da odreagujete, znači svest velika, da savladate strah, da se koncentrišete na ono što treba da uradite, znači da ga ukratite, da ga zaustavite. I tu, znači tu stvarno treba puno i sreće, da znate gde vam se nalazi teret u tom momentu, da nije nekome dole, znači pretnja za život, da ne ugrozite živote, da ne uništite mašinu. Kako na visini, spretnost je potrebna i na zemlji, u upravljanju viljuškarom. Branka Jeremić kaže da su u početku muške kolege ipak bile sumnjičave u žensku sposobnost. Pa nećeš ti to moći, pa nećeš ti to znati, pa ne možeš ti to, pa nećeš ti to. I onda čovjek bude uporan, pa da im dokažem da ja to mogu. Ovo je malte ne muški posao, ali mi smo ravni, ništa, u poslu sam ja kolega. Pre 10 godina Branka Jeremić bila je prvi ženski viljuškarista u Ipolu u Sevojnu, a odnedavno je dobila pojačanje. Ipak mlađoj koleginici bit će mnogo lakše, jer je starija razbila predrasude o sposobnosti žena za taj posao. U Impolu u Sevojnu žene obavljaju najodgovornije poslove, počev od onih u proizvodnji pa do rukovodećih pozicija. Među tri izvršna direktora u valjaonici aluminijuma u Sevojnu je Sanja Bosilčić, koja upravlja ekonomskim poslovima. Ona kaže da su u ovoj kompaniji žene ravnopravne. Pa nema muških i ženskih poslova u Impulsevalu. Iako je Impulseval deo metalskog kompleksa, sinonim za zaposlene muškog pola, u Impulsevalu ukupno 20,9% zaposlenih su žene. Kraj smene za žene u Impolu ne znači da je to kraj radnog dana, kaže Mira Nikitović, koji umjesto odmora kući ipak čeka praktično druga smena sa mnoštvom poslova. Što živim na selu i moj muž radi privatan posao, znači zemljano posuđe. Dođi da mi pomogneš, možeš li časkom, skuvaj gore dve kafe, znači čeka me malinjak, čeka me napolju nešto u bašti, čeka me ručak, čeka me kuća, čeka me prašina, znači da ne pričam, znači baš kao i svaku drugu ženu.